Dobar dan svima ovog 1. oktobra 2024. godine. Danas 18 stepeni u Lazarevom gradu, nekada srednjovekovna prestonica, a danas jedan grad koji je možda i najlepši u Srbiji, koji se na sjajan način razvija, a na temu Moj grad, moja inspiracija, danas je naš dragi gost, naša draga gošća tačnije, Mirela Milojević, predsednica kluba Palestra i naravno profesor fizičke kulture. Svi je znaju u gradu, u top 10 sigurno žena ovde u ovom našem lepom gradu i želim ti dobar dan i dobrodošla u naš studiju. Dobar dan i tebi i svim gledocima Televizije Plus. Ti zaista imaš razloga za zadovoljstvo s obzirom da dugo traješ, da imaš takav duh i harizmu i na jedan sjajan način predstavljaš i reprezentuješ ovaj grad ne samo širom Srbije, već i u inostranstvu. Mnogo dobrih rezultata, mnogo uspeha. Mirela, kad je to sve počelo, evo da krenemo tako emisiju? Pa ja bih krenula od samog studiranja. Može i tako. Znači, upisala sam fakultet koji volim. Sa puno ljubavi sam ga i završila. Tad sam i dobila čak i oktobarsku nagradu grada Beograda po završetku fakulteta. Volim svoj posao, a nekako kasnije kada sam se zaposlila u školi za osnovno i srednje obrazovanje Veselin Nikolić, takozvana specijalna škola. Naravno, u početku je bilo ono skeptično kako ću se ja snaći u radu sa tom populacijom. Međutim, ja sam tako zavolela taj rad i onda je sinula ideja da osnovimo sportski klub Palestru 2004. godine. Znači, evo, trajemo već 20 godina. I prvo je bilo iz nekih zdravstvenih razloga, jer je njima preko potrebna fizička neka aktivnost zbog njihove narušene motorike, ali smo onda videli vremenom da u njima ima toliko sposobnosti i potencijala koje treba iskoristiti i za neka takmičenja. Kasnije smo postali članovi Specijalne olimpijade Srbije i na tim takmičenjima onda krećemo sa raznim takmičenjima, državnim prvenstvima, nacionalnim igrama. Naravno, zahvaljujući dobrim rezultatima, dobijemo mogućnost da se takmičimo na evropskim prvenstvima i na svetskim, letnjim i zimskim igrama specijalne olimpijade. Tvoj sportski život je izuzetno bogat. Naravno, i u dokolici ti nalaziš vremena i za sebe održavaš tvoj duh koji je uvijek bio vedar. I nekada je Pierre de Coubertin još rekao, duh čoveka je prirodna i nežna biljka i treba je negovati. I očigledno je da je za takav potencijal i znanje koje posjeduju tvoji takmičari iz Palestre neophodan i takav tvoj duh i koji pomaže prosto da dobiju krila svi ti članovi tvoji u tom klubu. Vi očigledno koristite i poslednji atom snage i imate sjajnu motivaciju za te turnire sa kojih donosite mnogo velika odličija. Motiv su prvo deca, ali ta njihova radost, moram reći da su oni uglavnom iz socioekonomskih siromašnih porodica, tako da ja mislim da su oni vremenom shvatili da je taj sport jedan prozor u svet za njih i često volim da kažem da su i ta njihova takmičenja, verujte mi, život za njih kruna tog vežbanja je u stvari sve na ovom svetu. Tako da vi niste tu samo trener, a trener malo je drugačiji, znači ono kreativnost je na prvom mestu, jer svakom detetu, svakom sportisti morate da priđete individualno na drugačiji način, ali kada uspete da savladate tehniku, neku taktiku igre, kada krenu ta takmičenja, te radosti njihove nema kraja. Tako da nekako zavoli se sve to i stvarno smo kao jedna velika porodica. Da, to se primećuje i to se vidi. Uostalom, praktično da je taj njihov osmeh i najveća medalja, veća od svake zlatne medalje, svakog zlatnog odličija.
kada uspete da takvu decu sa posebnim potrebama iz takvih sredina koja dolaze, da njihovu pažnju usmerite na pravi način i da i oni sebe nađu u ovom svetu, da dostignu neki stepen znanja koji će ih eto učiniti da su uradili nešto dobro u životu i da se ne osjećaju zapostavljeno. Uostalom, vrlo je teško, verovatno na početku, radeći sa takvom populacijom dece, čini se da je prosto nemoguće ponekad, ali eto, ti si uspela i toliko godina da traješ i da sa njima nalaziš prava rešenja, ne samo u sportu i takmičeći se, već i za mnoga neka životna pitanja, da im budeš praktično jedan psiholog njihov, neki lekar, porodični i tako dalje. To su sve samo izazovi i lepo je, znači, kad unesemo neku našu tu, da kažem, kreativnost u radu i stvarno smo nekada i više od roditelja jer delimo sve. Moramo zajedno da delimo sve, tako da nekako i ta njihova iskrenost nas je opčinila. I ja uvek kažem, oni dosta uče od nas, ali i mi učimo dosta od njih. Te neke njihove tajne, sigurno i svašta još po nešto u njihovom životu, dođe uvek verovatno prvo do tebe i ti se onako aktiviraš na tvoj dobro poznati onaj pravi humani način i pomažeš im u svemu. Moj grad, moja inspiracija, eto, uspešno sam nešto da pročitam o tome. Mnogo mi se dopada to, ti si, da kažemo, stara Kruševljanka, mislim stara samo, naravno, po nekim učestvovanjima na takmičenjima i toliko godina zaista si u sportu, a duhom mlada. I treba reći, šta je to što Kruševcu u stvari nedostaje da bi bio još lepši, uspešniji grad? Šta je po tebi to? Ja mislim da nekako, kada bi svi ljudi nekako malo više jedni za druge, da ne živimo jedni pored drugih, nego jedni za druge, da budemo malo složeniji, mislim da bi nam bilo nekako i lakše u svemu tome. Ja često napominjem onaj volonterizam koji fali ne samo našem gradu, svima nama to fali, mi se nekada išli na radne akcije, znači ja sam ona stara garda, nekako volontirali smo sa puno ljubavi i onda nekako onda to prerasti u neko druženje. A ovako naš grad je, ja kažem, najlepši grad. Trudim se da kada imamo goste, kada nam dođu, da im sve znamenitosti ovog grada pokažem, jer stvarno živimo u predivnom gradu. Taj praktično onaj društveno koristan rad koji smo mi imali, mi te generacije 70-ih, 60-ih, je li tako? Pa na kraju krajeva, što da ne, i ta muzika koju smo mi slušali i način života, sve to bilo nekako drugačije. Nije bilo mobilnih telefona, biološki sat ne možemo da zaustavimo, ali zato možemo da sačuvamo te neke lepe emocije, da ih prenesemo na mlađe generacije i da i njima pokažemo kako smo mi nekada lepo živeli, je li tako? Naravno. Divno je bilo. Kad vidiš Bagdalu, znam da si studirala u Beogradu i Kalemegdan, pa mi uporedi to Bagdala nekako lepše od Kalemegdana. I Kalemegdan i Košutnjak. Smo dosta provodili vreme na Košutnjaku jer ima puno tih sportskih terena. Ali naša Bagdala ima neku dušu. Ja često i sa učenicima i sa sportistima, jer nama je škola relativno blizu, tako da odlazimo i volimo da budemo na Bagdali, znači od atletske staze, od sportskih terena, sprava za vežbanje, a opet u šumi smo, na čistom vazduhu, da mnogo znači. Možda je Bagdala i srce Kruševca. Pa moguće. Moguće. Da. Taj neki naš kardiovaskularni sistem, kad je srce u pitanju, nas služi što bolje, što je bolje moguće, s obzirom da malo živimo u tako nekom tom vremenu koje nije baš sjajno, stresno je dosta, ljudi su se nekako zatvorili, imamo tu mogućnost da se družimo i da se spojimo i da pomažemo jedni drugim, ali kao da je nekako drugačiji u ovom vremenu, nikako da se možda oslobodimo tih nekih, da kažem, strategija koje smo dobili još kad smo bili možda po Turcima, ne znam, neke sujete, zavisti, ali u svakom slučaju to neko okruženje, da li se slažeš da je veoma bitno to neko malo okruženje iz kojih crpiš tu energiju za takve neke rezultate? Pa i malo.
malo, malog okruženja, ali kvalitetnog udruženja mnogo znači. Drugo, čisto ono pominju pare. Nije novac prevashodan da vi možete da odete bilo gde. Znači, eto, krenimo. Krenimo do Bagdale, krenimo do Slobodišta. Evo, tu nam je Jastrebac, divna jedna planina koju svi planinari kada dođu i kada je posete budu oduševljeni. Ja sam relativno skoro vodila goste pa smo kampovali na Jastrebcu, goste iz Beograda. Kaže, mi nismo znali do sada šta je, kakvu dušu ima Jastrebac. Da, prosto je nekako, ali ipak neophodno čini mi se da ljudi poseduju to nešto i genetski i da taj svoj duh grade godinama da bi to osetili. Ne želim sebe stvarno da ističem, ali došao sam pešaka ovde, verovatno da sam možda mogao kolima 3 kilometara, ali sam krenuo i išao tim stazama nekim koji su mnogo lepe. Naravno da sam prošao i kroz Pionirski park koji je sad fantastičan. Imamo te lepe parkove, imamo dosta zelenila, fontana naša, ova neka nova i tako. Dosta se Kruševac gradi, širi se, evo bit će ta arena, ne znam da li si čula, Lazareva arena. Ali očigledno, Mirela, šta misliš, kao da gradu nedostaje neki još fakultet i da imamo taj univerzitetski centar da bi zadržali tu naše mlade, da bi ostajali... To bi bilo divno. Ne znam kakve su nam šanse tu, ali se nadam iskreno da nekako i taj autoput i sve to što se radi, opet da bi Kruševac bio ono što svi mi želimo, a to je to, čini mi se. Da, slažem se sa tim. Gde ti nalaziš tu tvoju inspiraciju posebnu? Kako si ti, rekla si nam već i znamo da si takva, da si humana, da voliš mnogo decu, da njihov osmeh tebi sve znači, da želiš da budeš sa njima kao taj neki najbolji porodični drug, prijatelj, ne samo trener, naravno. Ali gde ti nalaziš, jer očigledno da nije baš tako lako da toliko dugo traješ i da toliko budeš inspirisana i kaži mi kako ti tu svoju inspiraciju podižeš na neki optimalni nivo i kako je držiš? Često putujem, koristim svaki trenutak slobodnog vremena da idem negde. Sada toliko ima i tih sajtova i po fejsu gledam ta neka neotkrivena mesta. Moram da kažem da Srbija ima toliko dobrih predela, toliko mesta gde treba obići i stalno me pitaju, a odakle si ti našla tako dobro neko mesto? I to je stvarno uživanje gde skupljate neku pozitivnu energiju, tako da posle toga možete mnogo više da izdržite sve neke svakidašnje, da kažem, eto, ajde, neka budu i problemi, ali i situacije, tako da putovanja broj jedan. Kruševac, rekli smo na početku emisije, stvarno srednjovekovna prestonica zaslužuje i puno više, ali na pravom smo putu da, eto, to i možda i budemo jednog dana. Možda to mi nećemo da ugledamo, ali će zato neke generacije koje idu posle nas uspeti da vide mnogo toga i da zaista u tom nekom smislu, ne samo u sportskom, nego i u duhovnom, Kruševac bude sve bogatiji. Šta ti radiš osim tih putovanja i na koji način tvoje slobodno vreme koristiš, gde ideš, gde voliš da odeš ovde kad si u nekim tim situacijama, kad je grad naš u pitanju? Sve manje, valjda to ide sa godinama, sve manje obilazim kafiće, te neke restorane. Više volim u okruženju svojih nekih prijatelja, dragih ljudi, da provedem u večernjim časovima to neko slobodno vreme. Volim da štrikam, volim da pravim figurice koje sam nekada ranije radila za torte, tako da nekako i to me ispunjava. I to je to uglavnom. I u bojama si vedri, moram da priznam. Ako je to Kruševac na košulji, to je lepo. Ali bar liči, da kažem, vesele su zgrade, kao da pričaju. Ja volim vesele boje. Da. Nekako i boja podiže čoveka. Naravno. Ono što predstoji, malo smo popričali pre emisije, rekla si mi da si ti naravno i predsjednica Skupštine specijalne olimpijade Srbije i da imate nešto u Kragovicu, sad i sastanak neki, jel tako, od 18. do 20. oktobra. Kako to sve funkcioniše? Redovnu godišnju skupštinu imamo.
Sastajemo se, znači, ono, po tim redovnim, naravno, uvek postoje one vanredne situacije, vanredne skupštine. Zakazali smo od 18. do 20. oktobra, na kojima, znači, diskutujemo o kalendaru takmičenja, svim problemima koje su se stvorile i uvek se trudimo, znači, iz tih problema da izvučemo ono što je najbolje i da sledeći put bude svako to takmičenje još i bolje. Tako da to funkcioniše. Biće ponovo takmičenja, biće ponovo okupljanja, ići ćeš sigurno još. Ostalo ti je, neću da kažem. Pa ostalo je do sad kalendarske godine, kao imamo još tri takmičenja, državno prvenstvo, specijalne olimpijade Srbije u muškoj odbojci, zatim u ženskoj i muškoj košarci. Od sledeće godine, već negde krajem februara, početkom marta, bit ćemo mi domaćini državnog prvenstva specijalne olimpijade Srbije u plivanju i 16. do 27. marta odlazimo na svetske zimske igre u Torino. Dobro smo se pripremali, te pripreme nekako u nekom dobrom intenzitetu nam traju od 20. godine, gde trebali smo prvo za Rusiju da idemo u Kazanj. Sve se iskomplikovalo zbog njihove situacije i rata, tako da bilo je sve to otkazano i evo sad imamo čast, naravno sa nekom manjom kvotom takmičara, ali nije važno. Nije važno, koračaš nekako sa velikom snagom, ipak moram da priznam i skromno s obzirom na te impozantne rezultate i eto, ne samo kad je reč o Kazanju, ne znam, bilo kom gradu u Evropi, već onako tvoj način razmišljanja i kako reaguješ na određene situacije u životu prosto govori o tebi kao jednoj divnoj ličnosti. To moram da priznam, uvijek sam gledajući te neku energiju posebno dobijao, jer ti si pozitivna, ti si ne samo veselog duha i košulje vesele, već imaš te neke kod sebe posebne emocije, a ipak su emocije nešto što je nekako nama bar najbitnije koje smo rasli u ono vreme, pa ja moram da priznam i stare Jugoslavije. Ne znam da li sam nešto zaboravio, ali uglavnom... A to kad su emocije u pitanju, meni se dešava da li je to opet i sa godinama, ali ja mislim da nije, više sa emocijama. Znači, često mi se desi tako da nije bitno da li je radost ili žalost, moram da zaplačem. Na ceremoniji otvaranja kad su svetske igre, to je tako spektakularno veliko da jednostavno ponesu te emocije. Kad je uspeh u pitanju ili nebitno bilo koja druga situacija, znači desi se, znači ono, jer živ sam čovek, pustim suzu. Jeste, pa naravno, pa to je i veličina ličnosti, ne samo da čovek pokaže to, nego zaista to tako, ako osjećaš, trebaš i da pokažeš, bar je to moje mišljenje. Evo i naši reprezentativci u mnogim sportovima, pa i naš najbolji sportista svih vremena, Novak Đoković, zaista i sad sećaš se kad je osvojio olimpijske igre, to je bio neki poseban moment i to on ističe kao njegov najveći uspjeh u čitavoj karijeri, bez obzira na ono 24 Grand Slema i mnoge njegove te uspehe širom Evrope i sveta. Želim da ti se zahvalim, želim da se vidimo što pre. Puno sreće u nekom ovom narednom periodu i ciklusu koji ti predstoji sa svojom decom i naravno i u porodici. Mnogo lepih trenutaka ti želim i da se ponovo vidimo. Hvala i tebi. Hvala puno mi dala. Poštovani gledaoci, eto, videli ste, nadam se da vam je bilo lepo i da ste pažljivo slušali ovaj razgovor, a sigurno ste imali šta da čujete od Mirele Milojević, profesorke fizičkog vaspitanja i predsednice sportskog društva Palestra. Mi idemo dalje sa ovom meč loptom. Želim da vam kažem da je Napredak igrao na jednoj oranici, to nije sigurno za pohvalu, teren je katastrofa i čudi me da su u Fudbalskom savezu Srbije dozvolili uopšte da se igra fudbal na takvom jednom terenu, namerno ne kažem stadionu, jer ja nisam video zaista ni jednu tribinu. Lopta se jedva nekako kotrljala, a taj tim se interesantno zove Tekstilac iz Odžaka. I dok recimo jedna Sloboda iz Užica, koja ima fantastičan teren,
možda još neki klubovi igraju neke druge lige tamo. Eto, vidite, valjda je to tako sada trenutno. Taj tekstilac je ugostio Napredak i bilo je 0-0, ne znam da se igralo još 100 minuta, pitanje da li bi pao gol na onakvom terenu. Naravno da ćemo kasnije govoriti i o Trajalu, a ja vam sada predlažem da pogledate prilog sa utakmice iz Bačke Palanke, gde je tekstilac iz Odžaka igrao nerešeno sa Napretkom 0-0. Po svemu sudeći, centar šut u 16-terac Napretka, dugo leti ova lopta, ali reaguje tamo Obradović, ponovo prete igrači domaćeg tima, Davidović, jedan lažnjak, pa onda levom nogom dobar centar šut i na kraju ipak nije uspeo tamo da zahvati tu loptu, da li je to bio Škrbić ili Skrobonja, završila u golautu. Dušan Stojiljković, 30-godišnji igrač ekipe iz Kruševca. Evo Obradovića, Stojiljkovića, šanse za goste i gol. Ipak ne. Ipak ne, ofsajd pozicija. Da vidimo ko se našao. Da li je to Stojiljković koji je bio najbliži gol out liniji. Dušan Stojiljković, dakle, u centru pažnje. Na golu tekstilca, otkako je stigao klub. Sada reakcija glavom Ignjatovića, pa onda ne baš spretna reakcija defanzivaca gostujućeg tima. I sada preti tekstilac, Davidović se namešta, Davidović pokušaju bliži ugao. Međutim, Balević na visini zadatka. Nezgodan je Davidović kad god se namešta. A da vidimo koliko gosti mogu posle ove situacije. Centar šut Petkovića, evo šanse za kruševački tim, ali Petković osvaja loptu bez prekršaja, ostaje tamo da leži na travi. Luković, da vidimo kako će sve ovo zatvoriti sada, kako će rešiti ovu situaciju. Igrači domaćeg tima, Obradović šalje dijagonalu, Stojiljković, velika šansa za Napredak i na kraju bacio se tamo Marjanović, izblokirao taj pokušaj Stojiljkovića. Teren sve teži i teži, Davidović uz pomoć Vukajlovića osvaja novi napad, ali nema više vremena. Dakle, završeno je prvo poluvreme. Tekstilac Napredak, jedna velika... Centar šut u kazani prostor. Dugo leti ova lopta. Pokušaj tamo Gođića. Gužva je tamo. I dalje traje opasnost po gola Napretka. Pokušuje sada Gođić. Intervencija Petkovića. Luković izbacuje loptu van terena. Dalje Toševski, Vukajlović, Karaklajić i Luković, ponovo njihov duel. Karaklajić pokušaj sa distanci, ali Brać je bio dobro postavljen tu na sredini terena, tačnije, pardon, gola. Tu je i šutirao. Puka Čukvu, Davidović, Davidović snašao se, pa onda centar šut, ali interveniše Balević. Sada Kođić na drugoj strani i dalje Kođić se namešta, pa onda pokuša Jočića, ali pogađa tamo Ostojića. Kako bi dobio ispisnicu i potpisao za kruševački tim. Evo šansa sada za Zekića. Zekić, 100% situacija, ali sjajna reakcija ovde Ostojića. Najbolja šansa, verovatno, od početka utakmice. I to za Miloša Zekića, 69. minut meča. Jedan dobar nalet. Na kraju reaguje Petković. Još jednom Kođić. Kođić, centar šut. Dobro ide ova lopta. Evo šanse za tekstilac i 100% situacija. Konačno u 70. minutu meča Davidović, silovit nalet, šut, ali istakao se mladi Balević. Fenomenalna reakcija mladog čuvara mreže kruševačke ekipe, sjajna dijagonala, ubacio se tamo. Mateja Bubanj odnosi ovu loptu,
I sada nalet ekipe Napretka. Ignjatović trči kontru, ali lopta ide isuviše udesno. Ignjatović centar šut, obe Gregan samo do Vukajlovića. Vukajlović namešta se, Vukajlović pokušaj sa distance Vukajlovića. Gađuje na gol defanzivac Napretka, ljute se njegovi saigrači, traži loptu Karaklajić. On će uputiti centar šut, Nikola Karaklajić, centar šut, pokuše glavom, evo šanse pred golom Tekstilca, gužva je tamo i da vidimo, na kraju lopta ide van 16-terca, Prince Laki u kačuku, izbacuje tu loptu van opasne zone, velika gužva i najbolja šansa za goste Karaklajić, centar šut. Skočio je tamo neko od igrača Napretka. Drugačije vide arbitri ovog duela, ipak ne. Dakle, kraj meča u Bačkoj Palanci. Tekstilac Napredak 0:0. Rezultat dovoljno govori. Videli ste prilog sa utakmice u Bačkoj Palanci između Tekstilca i Napretka. Rezultat je bio 0:0. Bile su neke šanse, ali videli ste i kakav je to bio teren. Ravan zaista jednoj katastrofi, užasno se desilo nešto da gledamo, da moramo da budemo primoreni da gledamo utakmice na takvom stadionu. Zaista meni je bilo mnogo teško, verovatno i vama. I možda ste i prebacili kanal i gledali nešto drugo, iako volite Napredak, jer je nedopustivo da se, kažem, još jednom utakmice igraju na ovakvim terenima. Ali zato u prelepom gradu na Đetinji, na stadionu Radomir Antić, ispod Dovarija, u Užicu, u okviru 9. kola Mozartbet prve lige Srbije u futbalu, futbaleri Trajala, kažem, u odličnom ambijentu, na sjajnom terenu, igrali su nerešeno 1-1 sa ekipom Slobode. Trajal je poveo odmah na početku meča, pogotkom Luke Čumića u 3. minutu. Posle toga Trajal imao 11-terac, nažalost, Filip Đurović, odlični futbaler Trajala, ipak moram to da priznam, bez obzira na promašen penal, promašio je, pogodio stativu, golman je malo zakačio loptu, lopta udarila u stativu, eto, moglo je verovatno to i bolje da se šutne. Zatim je Trajal još jednu šansu imao, posle sjajne tika-taka akcije u Barsinom stilu, opet je Čumić izašao sam, nije dao gol, imala je Sloboda svoje šanse i onda na kraju, kako to obično biva u fudbalu, u nekom 43. četvrtom minutu, Aleksandar Cvetić je posle prekida postigao gol glavom i savladao našeg golmana. Trajal u sledećem kolu igra u Vršcu, putujemo u petak u 9:30, utakmica se igra u popodnevnom terminu. Naravno, dugačak je put, ali nadamo se eto bodovima i da se Trajal malo podigne na tabeli i da se priključi, da uhvati korak za ovim ekipama koje se nalaze u sredini tabele. Eto, sada ćemo da pogledamo taj lep prilog iz Užica, što je bitno, Trajal nije izgubio. Četa trenera Brankovića ide u petak, rekao sam, u Vršac. I posle ćemo pogledati prilog sa sportskih igara mladih, naravno, posle reklama. I to bi bilo sve za ovu 409. meč loptu ovog 1. oktobra 2024. godine. Ostanite i dalje sa nama. Ja vas pozdravljam i želim vam prijetan dan. Dobar dan svim ljubiteljima fudbala sa stadiona Radomir Antić u Užicu, odmah tu ispod Dovarija, u prelepom ambijentu, u jednom divnom gradu na Đetinji. I ovog trenutka počela je utakmica, Luka Čumić bio je na centru i Kunuševac. Čumić okrenuo se fino, Marinković, dobra je prilika, udarac je i pogodak. 1-0, gol, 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 gol! Strelac je Čumić, 1-0. Luka Čumić, pogodak već u 3. minutu meča. Odlično je krenuo Trajal u ovoj utakmici, ovog 28. septembra. Gogić, kako je Gogić izgubio loptu, sada Sedorf, futbaler iz Gane, ulazi unutra. Čuva ga Gogić, ne sme da ga dira.
Dobro ubačena lopta, kakva šansa za Slobodu. Punoševac, centar, šut Punoševca, prilika, Lazar Nikolić, dobra šansa, nije trebao ovo da uradi, Gogić, bomba Gogića. Gada proradi i u ovom meču, sada Uroš Rašković, Čumić, zagradio se, da li može da prođe penal i zatrajao? 11 terac, Glišović je startovao i Luka Savić, penal za trajal, Filip Đurović, udarac i stativa, neverovatno. Odbranio je golman Luka Savić. I napad Slobode. Dobra utakmica. Odličan centar šut. Takva greška fudbalera Trajala, Zogović. Gogić, Nikolić, Simić, odlična kombinacija fudbalera Trajala u Barsinu silu, sjajna lopta Čumića, velika prilika za Trajal, kakva šansa, ništa. Još jedan korner za Savića, dobro ubačena lopta, gol je. Gol je, ipak je gol. Neverovatno, Cvetić je strelac. Eto, Aleksandar Cvetić je poravnao rezultat na 1-1. Nažalost, fudbaleri Trajala primili su pogodak. Milan Savić, odlično ubačena lopta Savića, velika prilika za Slobodu. Sudija Uroš Šržić iz Beograda ovog trenutka dao je znak da je završeno prvo poluvreme. Rezultat je 1-1, čujemo se ponovo za 15 minuta. Ovog trenutka počelo je drugo poluvreme utakmice 9. kola Mozart Bet prve lige Srbije. Dobro ubačena lopta i siguran je Maslarević. Nikolić napada zonu šuta, velika prilika, kakva šansa za Marinkovića. U poslednjem trenutku reakcija fudbalera domaćih Mihajla Jovanovića. Marković, dobra šansa. Pet. Simić namešta se na levu nogu. Lazar Nikolić, Ristić, dobra prilika, Ristić i to je bila velika šansa. Čumić, pušta sudija prednost, Lazar Nikolić gleda Ristića, Ristić, ubacio se, ne smiju da ga diraju igrači Slobode, šansa za Bratislava Simića, udarac i gađao je Rašković. Odlično prolazi fudbaler Trajala, sada nema prekršaja, to je Filip Đurović. Prilika za Trajal, dobra šansa. Ilić, šansa je, kakva šansa. Odlično izlazi Bihorac, sjajna igra Bihorca, ali je loša lopta, sada je tu Cvetić, može biti opasno. Zogović, ide 1-1, prilika za Slobodu, Bihorac, odlična intervencija. Aut za Đorđa Glišovića i ovog trenutka kraj meča. U okviru 9. kola Mozart Bet prve lige Srbije u Užicu fudbaleri Slobode i Trajala igrali su nerešeno 1-1. Gol za Trajal postigao je fudbaler sa brojem 19 Luka Čumić, izjednačio je broj 4 Aleksandar Cvetić. Petu godinu zaredom, opština Surdulica podržava organizaciju Plazma sportskih igara mladih, najmasovnijeg takmičenja amaterskog sporta u Evropi, koje podržavaju MOK, UEFA, FIDE, FIBA i Evropska komisija. Na svečanom otvaranju Dunav osiguranje dana sporta, koji se održava u okviru Plazma sportskih igara mladih, prisustvovali su Novica Tončev, ministar bez portfelja u vladi Republike Srbije, Marija Mihajlović, predsednica Plazma sportskih igara mladih u Srbiji, Vladica Nestorović, pomoćnik predsednika Sportskog saveza Surdulice, zamenik predsednika Sportskog saveza Surdulice, Miodrag Gogić, izvršni direktor Plazma sportskih igara mladih i proslavljeni košarkaš Nemanja Jaramaz. Nadam se da će ovo pomoći da se novije te mlađe generacije privuku sportu, druženju da će uspjeti da skinu i sa telefona i kompjutera. Mislim da je za svako odrastanje vrlo važno ta interakcija neka među decom, igra i bavljanje sportom
i na amaterskom i na možda kasnije ako pokažu afinitete u profesionalnom nivou. Oduševljenje dece izazvalo je unošenje baklje i paljenje plamena prijateljstva. Baklju su na teren unele odbojkašice Nikolina Mirčev i Darija Rašić. Plaketu sportskih igara mladih ministru Tončevu za doprinos razvoju igara uručio je Miodrag Gogić, izvršni direktor Plazma sportskih igara mladih. Ja mogu da vam kažem da je Surdulica grad sporta i mladosti i da ovakve manifestacije podstiču našu decu da se bave sportom, da budu dobra deca, da rade i da samo rado mogu da ostvare svoje rezultate. Hvala vama što dolazite u naš grad, a mi smo tu da budemo dobri domaćini, da ovu decu stvarno naučimo da budu dobri ljudi, dobri radnici, dobri sportisti i da pokažemo deci da samo rado mogu da uspeju u životu. Kako bi uključili svaki deo opštine u sportske igre mladih, u Surdulici se trude da svake godine promenimo lokaciju održavanja. Sada smo u selu Alakince. Sportske igre mladih su zaživele odavno u Surdulici i organizuju se sa entuzijazmom koji imaju ljudi iz opštine i organizacionog odbora. Velika je stvar pružiti deci priliku da se u nečemu takmiče, da upoznaju nove ljude i steknu nova prijateljstva. Zovem Jana Mitov, iz Bosilegrada sam i srećna sam što sam ovde bila i nisam očekivala da ću biti prvo mesto. Hvala svima. Atletika je zakon! Pa moje ime je Martin Milenov. Sve najbolje ovom sistemu, bilo je super. Moje ime je Nikola Stamenković. Na današnjem takmičenju osvojila sam prvo mesto i vidjet ćemo šta će se desiti na regionalnom takmičenju. Naša ekipa se zove FK Radnik Surdulica. Ovo je Đorđe, ovo je Stefan, ovo je Mane, ovo je Lav, ovo je Mihajlo, ovo je Ognjen i ovo je Dimitrije. Ja sam Radoslav Stojković. Najbolji strelac je Mane. Vidimo se na regionalnom takmičenju. Ko je najbolji? Mladi! Vidimo se na regionalnom! Mi smo ekipa SFK Morava iz Lečeno Hana. Na sportske igre mladi smo osvojili prvo mesto. Ja i ovi momci. I stvarno su nas ugostili kako treba. Želeo bih da se zahvalim našem treneru Ljubiši Stankoviću što nam je omogućio ovo sve. Očekujemo na regionalnom takmičenju što bolji uspeh. Srećno svim učesnicima. Fudbal je zakon, vidimo se na regionu. Danas smo se baš smo imali veliku tremu, baš smo se i lepo proveli. Jedva smo čekali da krene igra. U prvoj rundi sam mislila odmah da ćemo da izgubimo, ali sve sam očekivala od naše ekipe, tako da i očekivala sam pobedu i nisam. Odmah u početku kad smo krenuli da igramo, bilo je zaista teško i malo stidljivo. Ali brzo smo se upoznali i već smo ukapirali kako se igra. Vukovci su zakon! Vidimo se na regionalnom! Ekipa se zove Doktori 3x3 iz SRB. Danas smo pobedili prvo mesto na takmičenju iz košarke, basketa. I dobro smo se proveli. Na regionalno očekujem da upoznajem novo društvo i da pobedimo ako možemo. Plamen prijateljstva u Vlasotincu zapalili su uspešni vlasotinački sportisti Una Gligorijević i Petar Mitić.
Na terenu legendarne fudbalske Rosulje u Vlasotincu održana je prava svetkovina sporta i to po treći put zaredom za učenike osnovnih i srednjih škola iz Vlasotinca i okoline uz učešće od preko 450 dece, među kojima je bila i Una Gobeljić, mlada atletičarka iz Vlasotinca, republička šampionka u dvorani u disciplini brzo hodanje. Čak kad vidimo veliki broj dece, poželimo češće okupljanje ovakvim povodom, pa bih vas zamolio da razmotrite da se možda i u drugoj polovini godine još jednom vidimo, vidite kakvi smo domaćini i deca jedva čekaju da se neka ovakva manifestacija desi, da dođu, da se takmiče, da se druže, da se skupe na jedno mesto. Ja sam Dušan Rajković, drugaštvo uvijek treba da bude fair play. A fair play je poštena igra. Kada neka moja drugarica padne, ja uvek pomognem. Pružim ruku da ustanu kada padnu. Igre u Vlasotincu postaju već tradicionalne i u opštini se nadaju da će se sa sportskim igrama mladih družiti i u narednim godinama. Najbolje sa ovih takmičenja svima su poželeli mnogo sreće na daljim nivoima takmičenja. Igrali smo šah i u Vlasotincu i u Surdulici. U toku 11. sezone odigrano je ukupno 35 Banka Inteza turnira u šahu. Naša ekipa 8. oktobar osvojila je prvo mesto danas i ja bih da predstavim najbitnije igrače, odnosno moju ekipu. Krenut ćemo od trenera koji je danas duplu medalju dobio, to je Nenad Bidžić. A najbolji asistent turnira je Aleksandar Stojković. Najbolji golman turnira Veljko Milošević. I najbolji strelac sam ja, Pavle Guculović. Zdravo, mi smo ekipa Vulkani, škola Siniša Janić, baš smo se lepo proveli. Hteo bih da čestitam protivničkim ekipama, igrale su fair i pošteno i jedva čekam na regionalnom takmičenju u Boru. Ponavljamo Vulkani! Igre su zakon! Šah je zakon! Klub Oka Vlasina. Danas smo se borili za prvo mesto, što smo i ostvarili. Borba je bila teška i izborili smo se sa tom borbom za prvo mesto. Na regionalnom takmičenju očekujemo iste rezultate. Nadamo se i da upoznamo nove drugarice. Zovem se Dunja Đorđević. Osjećam se super i srećna sam što sam pobedila. Ja sam Salvador Milenković, živim u Vlasotincu, idem u Siniša Janić školu. Bilo mi je dobro na ovom takmičenju, želim da pobedim i u Boru. Bilo mi je zabavno sa vama i pravite se vi na atletiku zato što su igre zakon. Ko je najbolji? Vlasotince! Naša ekipa se zove Avanturistička. Jedva čekamo da dođemo kući i da pokažemo medalje roditeljima. Naša ekipa se zove Jagodice Bobice. Danas smo osvojile prvo mesto i plasirale se na regionalnom uboru. Vrlo smo srećni zbog toga i jedva čekamo, spremit ćemo se i očekujemo i tamo pobedu. Jagodice Bobice! Ko je najbolji? 8. oktobar! Slogan "Pružam ruku, ne podmećem nogu" bio je inspiracija malim Nišlijama koji su se takmičili na otvorenim terenima osnovne škole Duško Radović u Nišu. Osnovci iz ovog grada i okoline svoje sportske veštine iskazali su u igri lino između dve vatre, atletici, trka na 60 metara, basketu 3x3, turniru u malom fudbalu,
Coca-Cola kupu, odbojci, a sve to u konkurenciji dečaka i devojčica. Po uzoru na olimpijske igre, pre početka takmičenja, uneta je baklja i zapaljen plamen prijateljstva. U fokusu Dunav osiguranje dana sporta je promocija zdravih stilova života i međusobnog prihvatanja koje se usvaja bavljenjem sportom, ali i udaljavanje od svih negativnih faktora kojima su mladi danas okruženi. Priliku da učestvuju imaju svi, bez obzira na to da li se aktivno bave sportom, i to potpuno besplatno. Prvoplasirana ekipa u malom fudbalu Srećkovo Jato i ove godine je bila neprikosnovena i najavila ozbiljnu kandidaturu za medalju u Splitu. Naša ekipa se zove Srećkovo Jato, ja sam Danilo Nikolić. Prošle godine smo bili u Splitu i osvojili. Lepo smo se družili sa Hrvatima i Bosancima i očekujem i ove godine da prođemo do tamo. Srećkovo Jato! U početku bila je moja greška, primile smo taj prvi gol slučajno, ali na kraju je sve ispalo dobro. Naravno, ja sam dala gol od pola terena, mora da se pohvalim. Ko je najbolji? Đure Jančić! Mi smo ekipa Sveti Sava, nadam se da ćemo još uvek da pobeđujemo i da ćemo da osvajamo medalje. Bilo je svima zabavno i lepo da se proveli i igrali i nadam se da će ovako da budu i sve ostale utakmice. I najbitnije u sportu je da se družimo i igramo. Sveti Sava! Ekipa se zove Ivo Andrić, danas je bilo fantastično, bilo je veoma lepo smo se družili i na regionalnom očekujemo bar neku medalju. Vidimo se na regionalnom! Vidimo se na regionalnom! Simovci iz Vinče učestvovali su u Zero Waste radionici. U školi koja nosi ime slavnog naučnika Nikole Tesle, učenici su posvećeni usvajanju znanja iz ekologije. Kroz rad sa učiteljima i nastavnicima svakodnevno se trude da prostor u kome borave i mesto u kome žive bude ekološki uređen. Naša ekipa se zove Plavi i mi smo danas pobedili na ekološkom poligonu. Danas nam je bilo super, ja sam se prošle godine takmičila u odbojci. Desetogodišnji Vuk Obradović, državni prvak u karateu, drugi u Evropi i na Balkanu u toj kategoriji, uneo je plamen prijateljstva u sportsku halu osnovne škole Jelica Milovanović iz Sopota. Igrama je prisustvovalo više od 700 đaka osnovnih škola sa teritorije te opštine. Na programu su bila takmičenja na Zero Waste ekopoligonu i finalno nadmetanje u Coca-Cola kupu za dečake i devojčice starijih razreda osnovnih škola. U pauzi između takmičenja u Coca-Cola kupu nastupile su članice ritmičko-gimnastičkog kluba Olimpik iz Mladenovca. Coca-Cola u Srbiji i ove godine podržava nastojanje sportskih igara mladih na području održivog razvoja, učestvovanjem u velikoj edukativnoj kampanji Zero Waste, budi deo igre, sačuvajmo našu planetu. Ovom kampanjom Coca-Cola želi da doprinese što pozitivnijem uticaju na okolinu i pruži rešenja za izazove povezane sa ambalažom, u skladu sa svojim višegodišnjim projektom Svet bez otpada. Bavite se sportom, ne može da škodi. Sportisti su bili i bit će u modi. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Dobar dan svima, nalazimo se u Sopotu na ekološkom poligonu. Bilo je vrlo lepo, zanimljivo, stekli smo nove prijatelje i drugare i ono što je najbitnije, osvojili prvo mesto iz poligona za našu školu. Zdravo, ja sam Anja, dolazim iz škole Oša Cana Marijanović. Naša ekipa se zove Ralja i mi smo osvojili danas prvo mesto. Danas nismo očekivali pobedu, ali nismo odustajali i zato smo pobedili. Ćao, ja sam Anastasija. I iskreno žela bih da sve devojke da kažem da bi trebalo da se bave sportom kao što je fudbal i da pokušaju da se bore, jer to je stvarno lep sport i ono, lepo je baviti se fudbalom, iskreno. Moja ekipa se zove Sopot, ekipa koju smo igrali protiv nje je bila baš jaka i pokazali su duh na terenu. Ja sam Matej Nedeljković, želim da čestitam protivničkoj ekipi na dobroj borbi i neka se samo tako nastavi. Fudbal je zakon!